8 sati 41 minut. Za kraj ovog jutarnjeg programa govorimo o nauci. Još jedan festival nauke, Nauk nije bauk, počinje sutra i traje sve do subote 2. aprila. Ovoga jutra više o tome govorimo sa direktorom gimnazije Svetozar Marković, Marijanom Mišićem. Dobro jutro. A tu su nam i učenice prve godine Teodora Ivanović i Anja Dimitrijević. Dobro jutro, dobrodošle. Dobro jutro. Je li sve spremno, onako u glas? Je li sve spremno za još jedan festival? Pa da, spremno je. Danas će te neke konačne pripreme biti završene. Tako da sutra u 10 sati svečano otvaranje. I nadam se da nakon toga dva dana praznika nauke za grad Niš i za sve one koji su voljni da uživaju u vikendu i da nauče po nešto novo. Otvaranje je na, to je čitavo dešavanje na elektronskom fakultetu, kao i prethodnih godina, dovoljan prostor, je li postao mali prostor za sve koji žele da pokažu? Postaje polako, tako je. Inače, Festival Nauk nije bauk ove godine na 3 lokacije čak. Dakle, ta centralna manifestacija se održava na elektronskom fakultetu, ali jako zanimljiva postavka Okeanium, Centar za promociju nauke u elektrotehničkoj školi Nikola Tesla. I u petak u 18 časova u velikoj sali univerziteta u Nišu jedno vrlo, vrlo ozbiljno i s druge strane zanimljivo predavanje o klimi i opstanku koje će držati eminentni profesori sa PMF-a i sa Univerziteta u Beogradu. Evo ja ću da pridodam tome i ovu likovnu radionicu za koju mi reče prethodna gošća upravo od 11 do 13 sati na elektronskom fakultetu. Dakle, zaista za sve po nešto i zanimljive informacije i eto možda razmišljanje u likovnom smislu o ovim temama. Devojke, šta vam je omiljeni predmet? Fizika, hemija, matematika? Pa, u principu možda je od tih prirodnih nauka matematika. Hemija. Hemija, dobro. Šta će sve biti tamo izloženo, šta će sve pokazati zapravo mladi naučnici? Pa, prošle godine, do prošle godine i eto, prethodnih godina su tu mahom bile postavke iz tih prirodnih nauka. Međutim, ove godine, kako se festival toliko proširio, imamo eto čak 10 postavki. Imamo u principu i društvene nauke i može se naći u polju bilo kog interesovanja nešto. Naprimer, šta je ono što ne treba propustiti kad je reč o društvenim naukama? Eto, to je novina, na primer. Pa, recimo, veoma interesantno je predavanje, odnosno radionica o pločniku, o neolitskom naselju i tu će moći, eto, posetioci će moći čak i da vide kako su oni pravili neke predmete u prošlosti i moći će da ponesu uspomene zapravo sa festivalom. Aha, govorimo o nalazištu kod Prokuplja, je li tako? Da. Gde je pronađena čak i prva mini suknja, našla sam taj podatak negde, jako je zanimljivo. Osim toga, naravno, standardno oni eksperimenti, molekuli, to šta ne treba propustiti ove godine? Pa ove godine je interesantno što će biti izložena Formula 1, koja se proizvodi na Mašinskom fakultetu u Nišu. Takođe, zanimljivo jeste aplikacija Vučilo, koja služi za uvežbavanje pravopisa, gde će moći, posetioci će moći da isprobaju po prvi put tu aplikaciju. Aha, kako funkcioniše ta aplikacija? Pa to je klasična igrica za vežbanje pravopisa. Stvarno? Da. Interesantno. E, pa eto, to nije loše možda imati. Nismo sigurni ponekad kako se nešto piše, pa eto da proverimo sami sebe. Dakle, 80 štandova ste rekli, je li tako? Tako je. A pored toga imat ćemo i naučnu binu i predavanje u amfiteatru. Dobro, šta su vaše uloge u svemu tome? Hoćete biti na štandovima? Naša uloga je zapravo malo drugačija. Mi smo imale zadatak da pozovemo ljudi, da najavimo taj festival kako treba, za to smo prošle dosta radionica. I zapravo želimo da pokažemo svima kako možemo da učimo drugačije i da dođu da zajedno kroz te neke zanimljive edukativne interaktivne sadržaje otkriju nešto novo. A da li ćete vi nešto učestvovati u nekim eksperimentima, pokazivati, pričati? Ne, to će raditi naše drugari, a mi ćemo da pišemo razne... Šta se dešava na tom, razne sadržaje o tome? Kao novinari ili... Izveštavat ćemo o festivalu. Bićemo kolege, znači, sjajno. Marijane, pored ovako organizovanih učenika, pa vama čini se zadatak lak.
već imaju iskustva, znaju šta ko treba da radi. A mi smo izuzetno ponosni na to da ove godine preko 600 učenika naše škole je angažovano na pripremi festivala Nauk nije bauk i još preko 600 učenika drugih škola, studenata fakulteta, srednjih škola iz Srbije, iz regiona. Imamo goste iz inostranstva također. Tako da, šta reći, dakle, jedna izuzetna manifestacija koja zaista mobiliše kompletnu kreativnu energiju i entuzijazam naših učenika i to je nama jako drago. Inače, ja bih pomenuo samo još jednu vrlo važnu stvar za sve one koji u petak i u subotu žele da dođu na festival. Niš Ekspres je obezbedio jedan autobus koji će prevoziti na svaki sat sve zainteresovane posetioce iz centra grada, dakle kod Konja, do elektronskog fakulteta. Tako da čak smo se potrudili da maksimalno olakšamo dakle, taj put od grada do elektronskog fakulteta, tako da mislim da ne postoji ni jedan razlog zbog čega neko ne bi u petak i u subotu došao na elektronski fakultet. E pa sjajno. Do koliko sati je otvoren festival, pošto petak ajde radni je dan, pa možda neko tako je, u posle petak, festival je inače u petak i u subotu otvoren od 10 do 19 časova, tako da prosto svako prema nekom svom rasporedu može da posjeti festival i kažem, bit će jako, jako zanimljivo, bit će velika gužva, tako da pripremite se na jednu zaista ozbiljnu naučnu energiju. Marijane, kolika podrška stiže od grada, od ministarstva? Da li je tu najavljeno, opet festival Nauk nije bauk zaista iz godine u godinu čini se sve popularnije? Ovako, jedna ovakva manifestacija koja je zaista velika manifestacija za jednu školu, mi ove godine imamo preko 1200 učesnika, prošle godine smo imali preko 22.000 posetilaca, svakako da ne bi mogla da postoji i da bude ovako kvalitetna bez podrške grada i bez podrške ministarstva. Tako da da, mi imamo ozbiljnu podršku i grada i ministarstva prosvete. I nadam se da će, u stvari siguran sam da će se to nastaviti u budućnosti s obzirom na to da čini mi se da mi opravdavamo sva očekivanja i da smo iz godine u godinu sve bolji i veći. Da, pa nekako to se barem po broju posetilaca može zaključiti. Da. A opet nekako najzanimljivije deci. Vole da pogledaju kako se ono mrda, šta se tu sve pomera i na koji način funkcioniše. Pa vrlo interesantno to, recimo da smo mi ove godine već od decembra mjeseca dobijali pozive i pitanja kada će biti, da li će biti, mogu li da se prijave i tako dalje. Mi smo, nažalost, ove godine morali veliki broj učesnika da odbijemo, odnosno da ih zamolimo da sačekaju sljedeću godinu i sljedeći poziv, zato što je, kako kažem, mesta na elektronskom fakultetu sve manje za one koji bi želeli da učestvuju i da pokažu sve ono što znaju. Devojke, koliko znate vi ljudi koji će doći na festival, jel vam se čini da je nauka popularna među mladima danas? Da, čini nam se da postaje sve popularnija, pogotovo zato što smo se potrudili da maksimalno sve ovo približimo i da postane interesantno zapravo našim generacijama. Da, jer nekako kad stavimo s jedne strane imamo ono što privlači veliki broj ljudi, društvene mreže, reality programi, pa s druge strane nauka. Jel vam se čini da nauka može da se izbori za svoje mesto tu? Pa, može. I ono što bismo htjeli da dodamo je da smo postali dosta aktivni ove godine na društvenim mrežama, odnosno na Facebooku i na Instagramu i da želimo da pozovemo sve da nas prate na našim stranicama pod naravno nazivom Nauk nije bauk. E, sjajno. A da pozovemo i sve da sutra budu, jel tako, na elektronskom fakultetu i pogledaju šta su to gimnazijalci pripremili ove godine. Dakle, još jednom 10 sati, je li tako, otvaranje? Tako je, 10 sati i sutra, pa dobrodošli. Eto tako. Srećno, vidimo se tamo i još jedan festival je spreman, kako smo mogli da čujemo. Za kraj, još jednom da pogledamo kako nas vreme očekuje ovoga dana i naravno pričamo malo kasnije o tome šta će još biti od vremenskih prilika narednih dana. Stiglo je proleće i konačno se to i vidi.